Natalija sa Vračara. Natalija, veliki pozdrav, izvolite. Ne, hvala takođe, ne znam da se počnem, a ne znam gde ću stignuti. Imamo vremena, tako da šta god želite možete da prokomentarišete i pitate. Ma, pokucam kuću da popne na krevet, ali neće mokranstvo u buldoga. Didi, ajde opet. E, smo se mi čuli onda skoro sa vama, neko je zvao, neko veče isto ima francuskog buldoga. Pa moguće. Jeste zvali možda skoro? Jesam. Dobro. Da ima, ne znam, ne sjećam s pravom, kažem, ali evo spava, neće mi popne na krevet jer mi je drugo kuće na krevetu. Kažete, šta ste želili da pričate? Prvo bi da pozdravim samo pre svega mog druga Darka Megu i Sašu Bakića i sve koje me znaju i čekaju da se uključim. Znači čekaju i drugi da čuju vaš komentar, dobro. Nataša, ali predstavljam se kao Natalija. Nataša, iskreno sa Crvenog krsta, eto. Neću više da lažem. Nemojte, nije lepo lagati. Pa dobro, moram malo da se prikrijem. Ovako, htjela bi da puno pozdravim Pecu, Necu, Bože. Neca, hvala, puno pozdrava za vas. Sad ste ga obožavam, oboje su na poseban način. E, onda vam je sve oprošteno. Ma kako ne, vi ste skroz, ne, i tebi. Joj, ljubim vas. Baš ste divni, obožavam vas, majke, ti si skroz ono na mestu, lik. I pozivam ljudi iza što ne uspevaju da zaspe. Dobro, držimo ih. Dobri su večeras, odlični. Držimo ih. Super, da. Pogotovo devika sa kikicama, crna. Pa dobro, to je snajka, mora da se pokaže večeras. To je moja snajka, ona je sad okej. Da, super je. Dobro je uradila nokte. Video sam i to. Zamislite, vozi bager i buldožer. I ima takve nokte. Zamislite kako je to žena zmaj. Ma super je, da, vidi se gdje dozi. Miljuška. Moj gdje, ja ne znam mogao da spam. Ja ne znam, znate što... Ja ne znam ni biciklu da vozim. A zamislite mene na viljuškaru. Još bi bio i neca viljuška. Mogu na bez viljuš, pa ono da te zamislim. Hajmo malo o zadruzi, recite. Natalija, Nataša, recite. Pa Nataša sam, iskreno, zovem se Nataša. Dobro, ostajemo onda Nataša. Da, htjela sam pitan šta bi, na primjer, eto, Neca, na koju stranu bi stao, pošto ja iskreno između Milene i Jane, Milene Kačalende i Jane, mislim, mogu da shvatim koja je igra u priči, koja je tu istina. Znači, opisa jednu priču, a drugu, druge su bile super, odjednom nisu, u čemu je tu poraz? Znači, koja priča tu sad? Da li do popularnosti, do novca, u čemu je poraz? Pa ne znam, ja mislim da svaka medalja ima dve strane, kao što poznata izreka kaže. Što se tiče i Ane i Milene, ja sam već to malo prekomentarisao. Rekao sam da, naravno, da verujem Ani, ali mislim da Milena Kačalenda ne bi neke stvari izmislila. Što se tiče istine, saznaćemo istinu u Zadruzi 7, jer verujem da će ljudi pitati Milenu Kačalendu. Što se tiče iskreno Milene Kačalende, o njoj ima mišljenje da je rečita žena i da će pokazati sebe u Zadruzi 7. Samo ne bih volao da to pokazivanje isključivo bude kroz Anu Ćurčić. Eto. Tako jedino će i moći, mislim, kroz nju. Pa vidjet ćemo. Možda će ući u neku vezu. Naravno, ona devojka žena, kako bi rekao, ima svoju i tekako dobru priču i zna šta priča. Ali bilo bi nezgodno kada se njih dve spojilo. Pa dobro, vi ste sad kao fan, pa biste voljeli to da vidite, ne znamo šta će biti. To je kao onako u seriji, pa neizvesno, pa čekajte drugu sezonu. Ne bi volao, iskreno. Ne bi volao, mislim, ne volim svađe da slušam rasprave. Samo ljubav, upravo ste, samo ljubav. Primer, Miljana, vidi se da voli zonu. Znači, nema tu da. Jo. Da. Upravo ste. 100%. Znači, ona može laže sebe i druge, ali ona Zolu voli.
Ne, no, kakav bebica, bebica je potrčila. Mislim, ne mislim ništa loše, deca. Verujem vam. Tako mi deluje. I ona neće dugo preboleti Zolu, možda i nikada. Ali mora da se, eto. A zato bebica pegla sveća. Kako bih se izrazila. Molim? Upravo je šah. Ne, imao je komentar šah. Treba li se čujete šah? Kaži šah. Kaži šah. Kaži šah. Ponovi šah. Molim? Pa ajde sad. Cupi. Šta? Ne znam te. Šta si rekao? Nismo te dobro čuli. Jasno ponovi. Bebica uživa se slađom. Nisi tako rekao. E nije. Aj sad kaži. E reci sad. Aj sad. Aj dosta uvijanja. Je li rekao uživa? Ne. Da. Rekao je da pegla. Rekao je pegla. Bebica pegla slađu. Pa budi direktan. O moj Bože. To što vi pogrešno čujete. Ne, to. Da. Da. Gde je Ile? Ko? Ile. Ile. Ne znam stvarno gde. Nisam više. Ma, ih, 100 godina. Pili su jutro s kafu, lažno. Ma ne, 100 godina. Ma, s tim čovekom se nisam čuo... Pa to dvade... neće biti Mišajla... Da, to je davno, davno. Nisam se dugo, dugo čuo sa njim i nema potrebe. Aha, pa dobro. Pa to. Znaš, svakako, eto, odgovorio sam. Hvala, hvala. Šta sam još htjela? Baš sam nešto zela, a sad ne pojma. Nataša, malo smo vas prekinuli, pa vam je verovatno otišla misla. Je li imate pitanje možda za Anu neko? Pa, htjela bih da kažem samo da ima dobru frizuru. Hvala. Stvarno imaš dobru frizuru, odlično. Hvala. Lepo. Ovo je moja Sandra radila. E, super. Ovo je lepo ženka, nisam, tamo da vam kažem iskreno, nisam je gledala Zadrugu svaki dan, ali zanima me, što znači Zadruga Elita, što je Elita? Gladan sam, prehlađen. Koga pitate? Ja, Bože, pitam uopšteno Elita. Šta ste pitali, možete da ponovite, malo smo vas slabije čuli. Što znači Elita? Znači, šta, Beogradska elita, srpska... To znači da se sprema jedno ludilo i da budete strpljivi jer niste svesni šta vas očekuje vrlo brzo. Pa čim Milena ulazi, Mensur... Ja moram da vam kažem, znamo samo 3 učesnika za sada koje su potvrđene. To je Milena, Marko Đedović i Mensur. I već ljudima nije dobro, već je napravljen bum na društvenim mrežama. Zamislite kad budemo znali... sve učesnike. A, ovo bude ljudi. Pa stvarno, morate da priznate, jeste. Da li nekog voleli ili ne voleli, a verujem da volite svo troje, morate priznate da stvarno ludilo. Pa Marko na svoj način super, Mensur... Marko su mnogi prizivali još i prošle sezone. Kažu svi da je nedostajao i eto, neko je tu da ispunjava želje naroda. Pa znate da je mene Maca... Mislim, Maca je glumac. On me pozvao da je učestvio u ovoj zadruzi, ali ja nisam mogla da uđem, jer ovaj... Maca, bre, Maca. Imam svoje razlike što nisam. Dobro, ali zato verno pratite, gledate i evo zovete da komentarišete sa nama. Ali imate neko još pitanje ili komentar? Pozdrav za... Ne, nemam sve najbolje, želim svima i čujemo se sutra već. Čujemo se uskoro, nadamo se. Hajde malo sa vama da prokomentarišem neke svađe. Neka svako od vas prokomentariše koja svađa mu je ostala najupečatljivija što se tiče ličnog nekog odnosa. Ne tuđe svađe, nego vaše. Sa kim si se nekako... najgoblje posvađa. Ju, ja se svađam sa svima. Ja s kim nisam... Dobro, izvoji, nema svađu. Pa... Da ti onako baš teško pala. Najviše mi je bilo drago što sam se svađao sa Šakom. Ne, ne, drago. Najteže što ti je bilo. Nije mi ništa bilo teško jer sam ih sve ubijao. Naše svađe su zanimljive bile. Sve sam ih ubijao verbalno. Mi smo se to... On mene izludi, čoveče. Znači, niko nije mogao da me izludi kao Neca. Ali koliko me izludi, toliko mi posle nešto... Onako, nasmije se, to bude mi drag.
meda, dobroćudni, a u stvari nije dobroćudni meda. Čudno, da majke. Pričam, Ana. Ne možeš da ga ne gotiviš, udavio bi ga, a onda ga gotiviš. Sedimo čudno, šta i ja u Zadru za crnim stolom, klasična emisija, i sad ja nešto kao pričam sa šta i on kaže, dobra si ti, Necik, ove sezone, super si, dereš, dobra si. Ali znaš, onako, kao imaš onako sladunjavu facu, žalostivu, pa se ljudi malo sažale na tebe. U stvari si džubrene, vidi. Pa, realno. Ne, realno. Ali stvarno, sa njim svađe su mi bile. Ove neke ne želim da pamtim, ali sa njim te nekako svađe, pa mi posao. Ajde, nekad mi je zanimljivo ono. Petljamo, vrtimo krug sem kad se vređamo. To je... A znaš šta je meni u stvari najteže bilo? Najteže mi je bilo, ja sam neko ko zaista voli da kaže sve što misli, bez dlake na jeziku i sve to. Najteže mi je bilo da ustanem i da kažem, na primjer, sa Zvezdanom kada su bile, zato što, eto, tu me je i Ana molila, neco, budi kao malo, znaš, ja bi sad sve to rekao, bez dlake na jeziku i sve to. Pa sad ja gledam to da uvijem zbog Ane, jer znam da će njoj biti loše, jer će sve posle da se svali na nju, pa će nju Zvezdan da napada, to je tvoj prijatelj tebi to, tvoj prijatelj mene napada i to. Ali mi je uvek nekako bilo, kako da kažem, najteže to da kažem ono što mislim njemu, jer znam kako će on posle da reaguje, što bi posle toga izazvalo kataklizmeni haos. Ali sam uvek na kraju govorio. Nisam se plašio. Nisam se plašio, ali mi je bilo teško jer nisam znao kako da počnem. A da napravim, jer sam uvek brinuo kao ipak smo deo ove kuće, treba da se ispoštuje da svi budu dobro, da ne remetimo dalji tok projekta. Baš zbog toga sam se najviše i brinuo. Ali posle toga, kada sam vidio da sa bagrom ne možeš drugačije, mora sa bagrom da budeš ološ. Kad kažeš bagrom, na koga sve misliš? Pa na sve sa kojima sam se svađao. Počeo od Miće, to mi je jedan... Pa svađao si se i... Da, baš, no, vidiš ti kako je to čovjek. Ja ne mogu da vjerujem. On mi je drag. Nema velje, hvala, ne, ja nemam stvarno problem da kažem... Zato ti kažem nabroj ljude koje ubreštu. Da, pa evo Mića, pa sam se svađao sa Miljanom, pa sam se svađao sa Mikicom, pa sa Ivanom Marinkovićem, pa sam se svađao sa Zvezdanom, pa sam se svađao, ne znam sa kojim, sa kim sve nisam se svađao. Tako da, pa si sa Pecom, dobro, ili on ne računam, naravno, to nisu ni svađe na tom nivou sa kojima sam se svađao sa ovim ljudima. Tako da, eto tih, betalo. 0677-300-300, hajde da vidimo koga imamo na vezi. Halo, dobroveče. Halo, se čujemo. Čujemo se, ko je sa nama? Dobroveče, Jelena ovde. Jelena, da. Imali smo dve Jelene, evo u studiju imamo dve Ane i dva Nenada. Sve nešto na dva. Ovo je to Jelena. Ispod svaka treća da je Jelena, to nije ništa. Kažite, Jelena, šta ste želeli da prokomentariš? Večera sam raspoložena, oduševio me ša. Ana je prvi put fina. I veliki pozdrav za nju. Hvala puno. U studiju, inače. Anči, ja znam da si ti sportista. I sportska, evo, saslušaj sad. Kao malo starije tete. Kako se zove, znam da si sportskog duha. Dobro. I da sve to ide. Ali svaki put ubijaš sebe braneći druge. Uvek ispadaš najgore. I ti nećeš da kažeš drugačije i držat ćeš se toga, pa makar svi priznali, ali ti nećeš i molim te gledaj prvenstveno sebe, jel? Pa da, to ste upravo. Samo ti to fali. I rečica si, toliko si dugo tamo i znaš sve fore, samo ne daj na sebe, stavi neke kriterijume, znaš ih sve i... Idi tako od početka do kraja. Nemoj da se emocija i taj sportski duh povuče. Slažem se potpuno sa vama, hvala vam. Ništa. Ša, generaciju, tu smo negde par godina tamo, mamo. Svaka ti čast, brate. Hvala puno. A to sam znala odmah čim si ljosno, onako, čim jače, što jače ljosneš, više se digneš. Pa... Tako da si uspeo da... Porasteš jedno, 10 sazriš, ne porasteš. Ali 10 godina kako si bio, pogledaj bilo koji snimak tada, nebitno je. Znači, ko u klimaksu da si bio? Klasičan muški klimaks. Moguće. Možeš da prepišeš tome, moguće. Šta kažete? Muški klimaks, klasičan. Moguće. Ostavljam sve, uzimam klinku, bacam sve pare, kad dođem sebi, šta imam, ništa, a nije to, ljudi su pogrešno skapirali.
nemam ja taj gaz kao... Kao ja sam tu, kao s klinkom da budem. Ako ćemo realno... A nije prva koja je toliko godina kao s kojom sam bio i to... Mislim da se ne lažem. Ne, ali šta? Neki radio toliko ludosti, ti si lud. Da, ali ja samo moram da vam kažem, to meni, samo mi je to, sve uvažavam, sve. A dobro, sad si srećno oženjen i sad je sve. Ne to, nego kad, to moram da kažem za sebe, kad mi neko kaže, aha, ostavio je ženu koja ima 30 nešto godina zbog mlađe. Uopšte, veze sve za mnem. Nego sam, evo činjenica. Prva osoba koja mi je posvetila malo pažnje, trunku pažnje, plus u realitiju, znači da je bio Neca da mi je posvetio toliko pažnje, pa ja bi bio s Necom bi prevario ženu tako. Znači prevario bi ženu sa mnom. Sa Necom uvek. Znam o čemu pričaš, samo eto, stara je bila. Tako da, pogrešan izbor uglavnom je bio tada, da. Da, ali super ti je. I trebao je da bude. Trebalo, to se slaže, trebalo je sve loše da se desi da bi došlo do nečeg dobrog. Da, ali čovjek ga malo udari i onda kao, aj, nema veze, ne boli toliko. Ne, ali stvarno je trebalo sve tako i malo mene da resetuje. Treba da dospeš baš dole onoliko da bi mogo da odskočiš malo više. Da, ali retko ko može da se vrati i tako da vaskrsne, što se kaže. Srećna ti i svadba. Hvala. Da dugo budiš u braku, brzo da budu neke bebe. Natalitet je haos, pogotovo naša generacija, znaš sam. E, slušaj ovaj usput, da ne sam mnogo programa, ne dužim. Slušaj izjavu juče. Ja imala razgovor, neki završavam i javlja se devojka posle mene da prokomentariš o nekoj priči o 90. I ona kaže, uopšte mi nije jasna ova devojka. Kako kaže da se 90-ih nije živjela dobro? Ja sam živjela fenomenalno, mi su svi živjeli super. A ja pričala kako je u stvari sve bio haos, kako se raspadalo, kako smo živjeli dobro, samo oni koji su radili nešto privatno ili trangi-prangi, s cigarama, benzinom, tamo, vamo, bilo šta. I devojka mi je napadena, pravdi Boga, i da kodeks sam izmislila reč, to je novija reč, da mi to u naše vreme nismo znali. Znači, ja sam ostala od juče zapaljena. Ja više ne znam šta ću s ovom decom. Znači, naučite ih da ste već tamo da malo te reči stvarno imaju neko značenje. Makar neki. Da. U budući da imaš nešto kad ti je dosadno. Ako uđeš. Je li neko pitanje? Neco. Dobro jutro. Kaži mi, Neco, da ne znaš devojku neku. Ili, na primjer, da se desi... Da bere maline. Nekoj koju negotiviš. Sve ovo što se desilo, Ani, da bi se borio toliko? Naravno. Pa ja sam čak i kada se desilo Ani, Anđeli Đuričić, pardon, kada se Anđeli desilo ono sa Zvezdanom, što je malo pre prošla gledateljka spomenula u vezi Šamara, ja sam prvo oskočio i rekao, Anđela, brate, priznaj reci. Ona je sama negirala, nije htjela da prizna. Jedno je tvoje frke što praviš i što pričaš okolo i drukaš. Koje frke, gospodin? Ma neće, neće, bolje. Greško, korac. Ne razumem vas, šta ste rekli? Jedno je što je tvoja igra. Koja je igra, gospodin? Ono je TikToku igra, ono, kad džuskaš. A na TikToku? Ne, u Zadruzi. Ja sam se u Zadruzi u četvorci spredao i igrao. U šestici sam zaista bio iskren. Da, i što si shvatio da možeš tako... U šestici sam bio iskren, gospođo, za razliku od većine. Palo je sve u vodu sledećem. Vaš. I stojim pri tome da si mnogo pogrešili i ti i tvoj brat. I njemu sam rekla juče. U pravosti. Da, to niste trebali da dozvolite, makar na televiziji. Svi se mi bijemo, ja imam sestru pa smo se tu preko male čupale za boču. A to ste vi! Ali neko poštovanje mora da bude. Pa ako ste se vi tukli sa svojom sestrom, što vi meni zamerate što ste ja tukla sa svojim bratom? Zato što je bilo na javnom mestu i zato što smo... A inače ovako nije strašno. I zato što smo se mi tukli oko lutke. Pa evo, bati, ja smo se tukli oko pištolja. A ne oko toga što je on rekao to pogledao tamo, uradio ovo ili tako nešto. Dobro, izvinite. Nemoj da se meni izvinjava, što je tvoj život. Ja se duboko umro izvinjava. Nema potrebe.
Hvala. Reci mi, jel bi volao da uđiš u sebe? Ne, trenutno razmišljam o fakultetu. E, stvarno, koji? Molim? Koji? Ja sam upisao fakultet političkih nauka, ne znam koliko puta još treba da kažem. Dobro što ide na poništaj, jako lepo. Da, smer novinarstvo, eto. Izvini, molim te. Ne, nisam čuo... Epa, ništa srećno, ne znam šta da ti kažem. Hvala vam. Drži se TikToka i pići. E, hvala vam, evo odmah krećem da pići. Evo, nemam pojma, Ana, danas sam raspoložena da ih pohvalim, takvi su ti gosti. Sem nisam htjela da trošim negativnu energiju na mlađe. E, samo mi neću reći, ove dve devojke, to su tvoje godište. Koje? Ove malo pre što su zvale, što su TikTokerke, što pozdravljaju. Joj, ne znam koje su godište, ja njih znam. Tako što su mi par puta tražile, eto, ta devojka Mira Bleja, pozdrav za nju. Na TikToku ste ovo? Ne, ona je meni tražila par puta da apelujem za njenu drugaricu koja je zaista bolesna. I eto, tako se znamo. Ne znamo se privatno, niti se čujemo. Aha, okej. Mislila sam, ako su mladi toliko, kud ide ove sve? Ništa, prijatno svima, vidimo se. Hvala vam, Jelena, na uključenju. Ćao, Ana, prelepa si kao i uvek. Hvala vam puno, prijatno. Prijatno. Ne znam. Ne tebi, nego se ja šalim, kažem hvala. Svakako, ja moram da te pohvalim kako izgledaš i frizuru, stvarno odlično. Hvala. 067-7300-300, hajde vidimo ko je još tu. Halo, dobroveče. Dobroveče. Vaše ime? Mirjana.